Pozdrav dobri ljudi, danas ćemo imati jedan jako zanimljiv intervju. U gostima nam je Janko Mihelić, pričat ćemo dosta o Tesli našem sjajnom i o potencijalnoj ideji ili stvarnosti da su već neke tehnologije bazirane na ideji Nikole Tesle ostvarene. Poštovanje Janko, dobro mi došao. Pozdravljam ti. Gledam ovdje ispred sebe razne knjige, Konstantin Mail. Ko je Konstantin Mail? Profesor dr. Konstantin Mail, nemački naučnik, je ceo svoj život posvetio istraživanju rada Nikole Tesle. Proučio je sve što je mogao da nađe, replicirao je sve njegove eksperimente, ali ih je smanjio u manju veličinu jer nije imao na raspolaganju takve pare. Nije bio toliko bogat kao što je bio bogat Nikola Tesla. I prešao je na teoretsko pozadinu i uspeo je da popravi Maxwellovu jednačinu. Jer naša prokletija je ta da damo decu u školu učiteljima da ih oni uče, a zapravo niko ne proverava je li to pravilno što se uči ili nije. A ti sigurno znaš, pošto si i ti iz te struke, da je Maxwellova jednačina temeljac, prvi, jedini, osnovni temeljac sve nauke 20. veka pa nadalje. Apsolutno. Ali znaš šta je interesantno? Znači, Maxwellova jednačina priča o širenju zračenja kroz prostoriju, znači svih oblika zračenja. I pošto poznamo električko polje i magnetno polje, oni su očekivali da će tako da ispadne i jednačina. Električke monopole su lako dokazali, to su elektroni, a magnetne monopole nikako nisu mogli da izmere. Kad god su pokušali da izmere, pokušaj nije uspeo. Ali to samo zbog toga jer je priroda magnetnih monopola takva da su oni u početnom stanju imaju ogromnu veličinu. Znači, ako hoćemo na običan način da izmerimo magnetne monopole, to je isto kao da bi hteli da izmerimo obim svemira sa vanjske strane. A pošto mi ne možemo da izađemo iz njega, iz svemira, onda mi to ne možemo da merimo. Ali pošto ta tehnologija je tražila matematičnu pozadinu da može zapad da se obogati, znači industrija da se širi, onda je bila polumatematična jednačina sasvim dovoljna. Ali od tad, znači od 1884. godine, kad su tu Maxwellovu jednačinu napravili, posle smrti Maxwella, jer on to ne bi dozvolio, od tad nadalje su rekli, magnetni monopoli ne postoje, ali to ćemo kasnije. Ali ni jedan naučnik, ni jedan matematičar do današnjeg dana nije matematički dokazao da magnetni monopoli ne postoje. A šta su tačno magnetni monopoli za širu javnost? E sad, to bi bilo mnogo lakše ako bi ja imao neku sliku, ali nemam pored sebe. Ovako ćemo da probamo. Možda rečem. Ovako ćemo da probamo. Ajde da primimo, ko zna ta može da improvizira. Znači, ako imamo mi magnetno polje, znači, koso na njega, znači, na uglu 90 stepeni, oko njega imamo, dobijemo električko polje. To znamo svi, inducirano polje, te stvari. Znači, to učimo. I sad, ako ti pogledaš u tu, taj vrtlog, to što se, to se kreće oko magnetnog polja, onda ustanoviš da su unutra elektroni ili električki monopoli. To je u redu. Onda sad treba da se meri druga stvar. Znači, ako mi merimo električko polje, oko njega ne izmerimo ništa. Znači, oko električkog dipola bi morao da bude magnetni monopol. Ali ništa se ne dešava. Da. Jer je tehnički mnogo teško da se ih izmeri, ali neću sad to da idem u detalje, jer to može neki drugi put. Znači, magnetni monopoli sa faktički proizvod koji bi morao da bude od električkog polja. Ali ovako, ne postoji uopšte monopoli, to je pogrešna reč. Jer sve je sastavljeno od dva vrtloga. Električkog i magnetnog. To je kao pušač kad puši. Pa kad napraviš taj dimni krug. Da. Znači, kad pogledaš taj dim, kružić što napravi, prsten koji se napravi, ovako, znači, unutrašnji vrtlog je onaj koji ide iz centra, do prvog ruba dima. A vanjski vrtlog, to je taj
čuveni magnetni monopol, kako su ga nekad zvali, pogrešno ime, on pritiska od napolje na unutra. I sad kad se oni izbalansiraju, onda dobiješ prsten. Kad se taj balans poremeti, onda se to opet rastvori. Znači, svaka stvar u našem životu je sastavljena iz dva vrtloga. Koji, znači, uslovi u okolini, oni određuju koliko su veliki, koliko dugo traju, kad raspadaju. Znači, kad to stavimo zajedno, onda dobijemo da se sve sastoji iz električnog i magnetnog polja. Kad to shvatiš da je sve sastavljeno iz dualne priče, onda možeš ti mnogo lakše da objasniš sve fenomene koje sad ne mogu jednostavno da se objasne. Znači, kao što imamo električko polje i magnetno polje, trebali da budu i električki monopoli i magnetni monopoli. Jasno, znači. E sad, električki monopoli, oni mnogo uživaju da idu kroz bakrenu žicu, dobar provodnik. A ti, magnetni monopoli, oni obožavaju loše provodnike i dielektrike. Zbog toga imaš u piramidi granit pa apnenac. Pa granit pa apnenac. Znači provodnik i neprovodnik. Provodnik i neprovodnik i zapravo piramida ti je, ajde kažem, mašina koja je smanjivala brzinu neutrina koji su dolazili na toliko malo brzinu da su mogli tehnički da ih upotrebljavaju kao struju. Jasno. Kad smo već kod neutrina, ispričao sam im jednu meni jako zanimljivu priču vezano za njih. Da su nešto skoro shvatili da pojedini neutrini imaju čak i masu, pa sam te ja pitao kako je moguće da neutrini imaju masu, jer bi ona i zemlja morala da vremenom dobija na masi. E sad ovako. O čemu se tu radi? E sad ovako. Nažalost, smo u takvim vremenima da niko u Srbiji ne zna, a to znači niko, znači svi naučnici, pa i političari. Niko ne zna odakle voda na zemlji. Jeste, jako zanimljivo pitanje. Ali zašto ne zna? To se veže, to je potpitanje sad. 2015. godine Nobelovu nagradu za fiziku dobili su naučnici koji su dokazali nešto što je bilo fascinantno. Da neutrini koji su bez mase, bez električnog naboja, znači nemaju ništa, nikakav efekat, a strašno su brzi, oni su ustanovili da pod određenim uslovima mogu da oni da pridobiju masu. Znači, elektrin može pod određenim uslovima da ima masu. E sad idemo dalje. A oni, ti naučnici, jer oni su perverzni. Jer oni ne žele dobro ljudima, nego sebi. A Nikola Tesla je lepo rekao, svaki naučnik koji radi samo za sebe je perverznjak. Pravi naučnik je onaj koji radi za dobrobit ljudi, a ne za svoju dobrobit. I ti naučnici nisu rekli još jednu stvar koja ide pored toga, da svaki sekund kroz nas i zemlju prolazi na kvadratni santimetar skoro 70 milijardi neutrina. To su izmerili Japanci u tom mernom sistemu koji imaju duboko ispod zemlje, supermiokonande se zove. E sad, ako samo jedan neutrino od 70 milijardi na sekundu može da dobije masu, znači zemlja mora da raste. A ti se sigurno sećaš, bilo je 60. godina u Ameriki kad je jedan naučnik predstavio tezu da jednom, nekad je bila jedna celina, znači jedan kontinent, i posle je zemlja počela da raste. Pa da, svi znamo to. Stvarno? Pa mislim... Nije tačno. Tebe su u školi učili da je zemlja od uvek isto velika, a kontinenti samo šetaju. Ne, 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 ne. Nego za kontinent prvi, tako koji se zove Pangeja. A, Pangeja, to da. Ali oni kažu, nauka govori da je zemlja bila uvek iste veličine, Pangeja je bila, a s druge strane ništa. I onda se Pangeja počela da se malo šetka levo, desno, gore, dole. Jeste, to stoji, to smo učili. Tako pričaju. Ali nije tačno, nego zemlja je bila mala i kad je počela da raste, onda počeli su kontinenti da klize, tektonske ploče da se šetaju levo, desno, tada su nastale planine. I zemlja raste zadnjih 170 do 200 miliona godina. Znači, puno je zemlja mlađa nego što pričaju. I zemlja nikad nije jednakomerno rasla. To su bili, znači, jedan put brže, drugi put sporije. A sve to zavisi od količine neutrinskog zračenja koje dolaze iz svemira.
i od sunca. Jer svi neutrini koji dolaze na naš planet dolaze, znači, kroz svemir, pa kroz sunce, sunce ih malo uspori, upotrebi za svoju rast, jer sunce isto. Uh-huh. Za sunce raste, ali tako kaže nauka? Pa će da bude crveni gigant. Da, raste. Da. Okay. Zemlja ne raste, sunce raste. Sunce raste. Dobro. I sunce to upotrebljava za svoju rast i za to da radi svoju funkciju i onda šalje neutrinsko zračenje dalje. A to što mi znamo i što priznajemo od sunčevog zračenja je samo 4% od svega neutrinskog zračenja. A Nikola Tesla je napravio sunčanu čeliju 1898. godine, sunčanu čeliju koja je hvatala neutrinsko zračenje. Znači, radila je preko noći, i u magli, i u kiši, svugdje. I u tu knjigu imaš lepo teoretski objašnjenje kako je to Nikola Tesla uradio. E sad, pošto ima puno, puno mladih i pametnih Srba, kako bi, ako bi pročitali teoretsku pozadinu, onda bi mogli oni to mirno ponovo da urade i odrade. Pokazao si mi sliku neke tehnologije od Konstantina Mela. Ako možeš samo da je pokažeš ljudima, jer... Gledaj, ova knjiga... To će mnogi da pričaju gde je tu tehnologija, gde je tu dokaz. To je naučni bilten. Medicinski. Znači, profesor Mel je pre, mislim da oko 20 godina, 15 godina, ustanovio naučno društvo za istraživanje, otvoreno za sve, ali uslov je da si naučnik. Znači, ako nemaš diplomu... Ne možeš. Ne možeš. No, dobro, to je i okej. I ti naučnici, znači, uzimaju ti njegove aparate, male aparate, znači, to su smanjeni aparati Nikole Tesle, jeftini, jer ne može, on ne radi sa toliko velike struje, nije imao uslove. Ali ako si primetio svoju, imaš tu same neke balončiće, vidiš? Da. Svaka Teslina antena ima sferu. Zašto? Jer Tesla je prvi naučnik u našoj civilizaciji, koliko mi znamo, upotrebio ne hercijanske talase, znači skalarne talase, to je dosta poznata reč, ili da. Elektromagnetne vrtložne talase, to je isto. Sad ovako, gledaj, taj deo proizvodi klasične hercijanske talase. Kad ide kroz tu diodu i dođe do sfere, na sferi oni počinju da menjaju oblik. Da. I onda odrešila vrtložne talase. Nikola Tesla je pravio aparate za lečenje, ali više za sebe, za svoje prijatelje i da to faktički eksperimentira sa time. Ali on je uvek imao odrešiljač i prijemnik. Jer ima puno verzija kao navodnih Teslinih aparata koji ljudi komercijalno iskorištavaju, a ima samo jednu antenu. Da. Jer znači, ako ti nešto odrešiljaš, mora drugi da prima. I između nastane to korisno polje s kojim možeš ti da manipuliš. Aha. Tu ima mnogo dobra stvar, to je aparat za lečenje različitih stvari. Ovako izgleda. Da, e, tačno to si mi pokazio. To je jako zanimljivo. Samo malo. Evo, tako, kako je otvorena. Da. Znači, tu je opet elektroda Teslina, kugla, a tu gore je kalem. Ne vidi se dobro tu, pa ćemo... Ima veze, ali jasno. E, ima. Ja ću uzeti neku sliku, pa ću je malo zoomirati. Evo. Aha, tačno. Znači, to je Teslin kalem. Znači, ravan kalem je to. E, sad ću da ti ispričam nešto. Tesla je bio stvarno veliki genijalac. Ali nije to on sam izmislio, nego on je dobivao informacije, pošto je bio zadužan i to, pa su mu pomogli. Kao svim genijima, koji su dobri geniji. Isti oblik, kao što je, znači, taj kalem nego, to je ovako, isti oblik ima ćelija klorofila. Dobro. Isti oblik ima u našoj ćeliji, u mitohondriji, kao jezgra naše ćelije, i u mitohondriju je isti oblik. Zašto? Jer priroda upotrebljava taj oblik, a to si našao i, ako gledaš stare arheološke dokaze, svi crtaju te spirale. Jest, da. E, priroda je upotrebila tu spiralu zato da neutrini koji su brzi, recimo koji dođu do klorofila, neutrin počne zbog, ajde, nalepi se na tu traku i onda počne da mu se smanjuje brzina. Aha, i kad se mu smanji, mora da se uspori, i kad se ono uspori, onda biljka može da ga uzme kao elektron, a kad ti staviš elektron u hemijsku neku reakciju, onda se svašta menja i može da se strukturiraju novi elementi. Znači, sa taj ravan kalem ti možeš da prihvataš energiju
iz svemira i upotrebljavaš je, faktički možeš da je materializiraš i da je koristiš. A te energije ima toliko da nama ne treba ni nafta, ni bilo koji drugi resursi energije. Sad, kako je to Nikola Tesla umeo da spozna, ja to mislim da je to dobio inspiraciju od onih viših koji su mu pomogli. Jer to danas još niko ne zna, a on je tad znao, znači, on je ko da je video klorofil, ko da je video mitohondri ćeliju. Koliko sam shvatio tako, u stvari da bi se ti neutrini iskoristili, moraš da ih usporiš. Oni mora da se uspore. Obavezno. Što idu brže od svetlosti, tako. Da. Što samim tim ova Einsteina i tu neku paradigmu o... Da. Jel možemo na Einsteina? Jel možemo da idemo na nauku? Pa može. Pa bi ja dao izazov svima u Srbiji, ili bilo gde na svetu, ali meni je interesantna Srbija, ne Amerika, to mene zanima. Svi mi znamo da nešto sa naukom nije u redu. Ali imaš milion različitih verzija. Pa svi govore, ja sam u pravu, ti nisi u pravu, ja sam u pravu. Mnogo imam ljubomore kod ljudi. Aha. To sam ja primetio od tih 5 godina koliko se borim sa time. E sad ovako. Ako hoćeš nekoga da izlečiš, ako hoćeš neki problem da rešiš, moraš prvo da napraviš dijagnozu. Gde je problem? Tek onda možemo da idemo da ga rešavamo. I sad moramo mi u nauci da se vratimo nazad, a to je jedini od svih naučnika koji su navodno nešto izmislili, napravili, jedini je to shvatio i prihvatio profesor Mayle, a to je pravilo kvadrata rastojanja. Pravilo kvadrata rastojanja, to sigurno znaš. To su svi čuli. To je, čuli, da, a to je, znači, to je osnova trigonometrije, znači, to je matematika oblika, znači, svi obliki, sve što je više od 3 tačke, moraš da upotrebljavaš trigonometriju. Da. A pravilo kvadrata rastojanje, tako se napiše. Znači, jačina polja je obrnuto srozmerna sa daljinom. Znači, je srozmerna sa obrnutu vrednost R, znači polumera na kvadrat. Znači... A R, što je polumetar, to se meri u metrima. I kad mi kažemo da sila polja slabi sa rastojanjem. Šta to znači? Kad mi upalimo svetlo, što dalje idemo od izvora svetla, od žarulje, to je slabije svetlo. To opisuje ta jednačina, ništa drugo. A pošto je to jednačina, a Einstein to namerno je to zataškao, znači da mora da je čitamo i sa desne strane. Inače, to nije jednačina. Da. I ako ti čitaš sa desne strane, onda znači da je polumer ili metar, ajde da ga kažemo, u zavisnosti od jačine polja. Znači, manji metar, veće polje. Manje polje, veći metar. Pa da. Obrnuto sa razmjerom. Da, ukoliko je jednačina, jasno. Da. Znači, ako se ovaj poveća, ovaj mora da se smanji po formuli. Mnogo jednostavno. I obrnuto. E, sad, šta to znači? Znači, da je, ako je metar zavisan od jačine polja, onda i brzina, što je metar na sekundu, zavisi od jačine polja. Znači, brzina svetlosti nikako ne može da bude fiksna. Ne može da ima brzinu 300.000 km, tačka ne može više da ide. Zašto? Jer oni nisu pravilno čitali s leve na desno. Znači, nama ne treba ni milijardu eura, ni ne znam koliko istraživanja, nego samo jedna formula je dovoljno da staviš crveni karton svim naučnicima iz celoj nauci danas. Znači, svi mi smo polupismeni ljudi, a i budale. Zašto? Polupismeni smo zbog toga jer čitamo samo... Sa jedne strane. To je pola. A drugu polovinu, koja je mnogo bitna, prihvatili smo da ne smemo da je čitamo, jer su nas tako učili, a naši autoriteti. A da smo budale, je zbog toga što ne možemo da shvatimo, znači kad je polje, kad ti uvećaš polje, veličina se smanji. I obrnuto. Ali pošto smo mi u tom polju, a to je prvi već objasnio pravilno, Ruđer Bošković, prvi na svetu, ako smo mi u tom polju, a jesmo u sunčevom polju, kad se to menja, to mi ne možemo da osetimo, jer smo mi rezultat tog polja. Polja. Znači, šta je sad to znači? Da je zemlja koja je okrenuta prema suncu
je malo manja nego onaj deo zemlje što je krenut prema na koji je od sunca da, na noćnu stranu. To je da. Ali to mi ne možemo da izmerimo jer nam se i metar skrati ili produži i cipela. Jasno, jasno. Znači i merni uređaji se prilagađaju. A problem i naših mernih uređaja je ta da je Albert Einstein rekao, mi priznajemo samo ono što vidimo i što izmerimo. Drugo ne postoji, još danas je tako. I to je samo zbog toga. Znači, đavo vlada ovom svetu samo zbog ove proklete jednačine koju nisu uzeli celu, nego samo pola. I zbog toga je došlo do greške u Maksvelovoj jednačini. A šta to znači? Mnogo, sad ću jednostavno da kažem. I šta to sad znači? Znači, to što je Einstein napravio da nije pročitao, a možda i nije bio pismen, ko zna. Pa mislim da je on to znao. Ne znaš šta je, tad ga već žena ostavila, pa nije više imao matematiku da ga uči. Ozbiljno. Profesor May lepo kaže, Mileva je bila genij za matematiku. Pravila opis fotona i to što jeste, on je dobio Nobelovu nagradu za foton, a ne za teoriju. Da, on je bio za... I to mu je sve ona napravila. I kad su se oni razveli, kad je nju on uterao, jer je bio slavan, od tad nadalje više ništa novo nije urodio u životu, nego je samo pričao te stvari. A ona čuvena teorija relativiteta, to je, koliko se ja sećam, nastalo posle fotoelektričnog efekta. Da, ali to nije teorija. Da, to je... Nije priznata. On za to nikad nije dobio nagradu. Jeste, da, to je... Da. To ljudi lažu. Znači, on je dobio nagradu za opis fotona, jeste, to je napravila Mileva. Da. A on je onda išao dalje, znači, za opštu teoriju, a to ona više nije bila pored jer je rekla da to ne valja. Pa da, ali su oni kao to posle dokazali funkcionisanje GPS-a, da je on kao bio u pravo vreme. Znači, kao da je on otkrio prvi... Da... Sa mernim uređajama koji su pod uticajem polja, a oni toga nisu svesni, su dokazali nešto. Ne. Ne može. Jer naši merni uticaji imaju isti problem kao mi. Jer mi možemo da vidimo samo određene svetlosti, ajde tako da ga kažemo. Znači, ono što mi ne vidimo, to ne postoji. Znači, ako mi gledamo samo prirodu, to postoji, ostalo nas ne zanima, znači, mi smo čoravi na jedno oko. Da. Ali kako to sve nevidljivo pretočiti u... Gledaj, ovako, mi ne možemo... Tehnologiju... Mi ne možemo da izbegnemo iz svemira. Koji će posle ljudi da kažu, da, to je to, sad ti verujem. Ja ne volim ljude koji veruju. Ljudi koji veruju, veruju danas meni, pa će sutra drugome, pa treći dan trećima. To su ljudi koji nemaju karakter kako treba. Ja ne verujem u ništa. Ne, ne, mislim, ja znam, ali će... Verovanje zna... Svi ti skeptici će reći gde je tu dokaz, kako da ja mogu nešto znam ukoliko... Svaki skeptik... Ukoliko to ne mogu da vidim. Svaki skeptik koji hoće da ide u raspravu sa mnom, a pozivam svi, prvo moraju da raščiste ovo. Jer pravilo kvadrata rastojanja, to je, znači, Coulombov zakon o ohranjivanju električnog naboja, Maxwellova jednačina, znači, sve jednačine upotrebljavaju to. Ajde, znači, za svi intelektualci. Znači, atom vuče ga zajedno. Pa su rekli da postoji jaka sila. Jaka nuklearna. Naka nuklearna sila. Ali, ako metar zavise od jačine polja, recimo da imaš dva polja, dve loptice koje ima svako svoje polje. I te dve loptice, ajmo dva atoma, kad ti staviš zajedno, polja se sabrajaju. A što je veće polje, to je manji metar. Znači, ne treba ti neka specijalna, nova, izmišljena sila, jer, znači, jaka nuklearna sila je samo to. Nepravilno tumačenje toga. A šipka je električki efekat od toga, ništa drugo. Ja. Znači, postoji, po popravljenoj teoriji nauke, postoji samo jedna osnovna sila u svemiru, a to je elektromagnetizam. Sve ostalo je posljedica, ili kažemo, drugi teći rang tog efekta. Da. Ništa drugo. Znači, svi oni koji hoće da raspravljaju, super, ali moraju prvu tu grešku da shvate kod sebe. Jer istina je toliko jednostavna da mi uopšte ne možemo da zamislimo da smo sve totalno iskomplikovali. I istinu najlakše sakriješ čovjeku pred nos. Tad neće niko da je vidi. Da. E, ta formula je baš to. I do sad, tih 5 godina, sam razgovarao sa mnogo i matematičara i fizičara i... Znači, u Sloveniji smo prerešetali sve što postoji. Ali strah je suviše veliki, plus kod nas sloboda, američka sloboda, ništa drugo ne postoji. Pa dobro, ni kod nas nije nešto... Pa kad mi kaže... Spektakularnije bolje. Ako ti kaže u razgovor, savjetnik
predsjednika vlade za ekonomiju, da to ne može nikad u Sloveniji da izađe, jer to Amerikanci ne dozvoljavaju, pa sam mu ja postavio pitanje, pa šta imaju Amerikanci kod nas, mi smo svoja država. Pa se on slatko nasmeje, kaže, one nam određuju sve. Da. I kaže, ti to ne možeš da uspeš. Kaže, mogu bi da uspeš samo na jedan način u Sloveniji. A to je, pošto kod nas ima 2 miliona ljudi, da bi, kaže, nam smisli neku novu religiju, skupi 10.000 ljudi pred skupštinu u Ljubljani, i onda će političari da ih uhvati panika i oni će morati da slušaju. Da. Ali meni to nije interes, pošto nije to moj put. To sam isto teo te pitam, verujem da to mnoge zanima. Skalarni talas, to svi vezuju za... E, da. Ali... Mnogi ljudi upotrebljavaju skalarni talas. Jasno, šta je skalarni talas? Daj da ga objasnimo ljudima. Skalarni talas, to je... E sad ovako. Ne mogu to da pocepam? Pa ne znam, šta je? A? Pa, da vidim. Može, može, to je račun. Moj tinnitus. Istina je uvek jednostavna. Ko komplicira, taj ne priča istinu. Znači, mi imamo elektronno polje, magnetno polje, ali tako? Ovako ide. Jedan s drugim, ajde. U taj pravac. Okay. To su hercijanski klasični elektromagnetni talasi koji upotrebljavaju naši kompjuteri. A kod njih je problem da oni se seku. Znači, ugao je, kad se sekuje, 0 stepeni kod njih. I zbog toga oni ne mogu da prenose energiju. To je kao crevo za vodu koju stisneš. Da. I zbog toga što je stisneno ne može da prenosi vodu. Jasno. A skalarni talasi, to je samo urolovan hercijanski talas. Ovako. Jedan oko drugog. Imaš obe kombinacije moguće. Da, to će samo ako se čuje na mikrofonu. Ali nema veze, ajde. Ovako ih samo zaroluješ. Znači, ugao između njih, što su unutra, je još uvek 90 stepeni jedan na drugog. I u taj pravac. Ali pošto se taj x osovina, znači brzina po kojoj ide, i taj vektor počinje da menja kvalitetu. Znači, on ne ide više fiksno i mjerno, zbog toga ne može mjerni uređaj da mere, nego počinje da se vrti okolo malo, kao da je pijan, da. I ide napred-nazad. Jer, znači, kad je klasičan elektromagnetni talas zavrtložen u skalarni talas ili vrtložni elektromagnetni talas, to je isto, nova tehnologija, nove stvari, pa je malo još problem u rečima. Ali to će s vremenom sve da se sredi. Ovi talasi mogu da nose energiju i informaciju i brzina unutra tog tunela može da bude puno, puno veća nego što je brzina svetlosti u klasičnom obliku kod hercijanskih talasa. Jer to je isto kao da se ti voziš kolima. Naša tehnologija je kao da se voziš kolima, ideš preko brda, po starom putu. A ta tehnologija što je Nikola Tesla prvi napravio je kao da napraviš tunel pa se voziš preko tunela. Šta više voliš? Šta je jednostavnije? Šta je bezbednije? Pa, mislim, ovo drugo. E, bravo. A mi smo još uvijek na tu tehnologiju što se vrzimo u brdo. Zašto? Jer ovi koji su najjači, ovi koji su zadovoljni sa svojim životom, koji su bogati, oni nikad neće željeti da promene tu situaciju. Jer kad tebi fino i lepo, zašto bi to menjao? Jasno, ono, to je ta osnovna sumnja, zbog koje mi svi sumnjamo da... Ali sad ovako, vidiš, lepo je, Buda je lepo rekao, neznanje je izvor svega zla. To su Budine reči. Znači, neznanje je zlo, kako pobediti zlo? Saznanje. Da, ali... Kako je moguće, na primjer, ja čitam, to su, na primjer, čak i jako školovani ljudi koji isto stoji za toga, ma to su gluposti i to vi nagađate. Jesu plaćeni. Pazi, ako ti... Da li je moguće da su oni svi plaćeni ili prosto mi je... Mnogo jednostavno. Kad si ti dete, ti si idealist. Kad porasteš, pa se prvi put zaljubiš, pa drugi put si razočaran u puberteti, treći, tato, tek znaš šta su žene. Jer si imao nekad probleme sa ženama dok nisi bio u puberti, dok si bio dete. Nisi uopšte ne razmišljao o ženama, kakve žene? Jer ti hormoni nisu radili. I prijatelji, zajbanci i sve to.
Znači, čovjek kad dok raste, tad se menja. I onda čovjek ide na fakultet, recimo. Uh-huh. Pa uči ko lud. Ali mora da uči po programu, ne nešto svoje da istražuje. Da. A kad nauči, onda treba što pre posao da se nađe. Uh-huh. Posao znači šansa da možeš da podigneš kredit, da si osiguraš kvalitetni život. E sad, a kad si ti na posao, i ako hoćeš na poslu da pričaš o nekim stvarima koje nisu napisane kako treba, oni ti odmah kažu nemoj to da radiš, jer ćeš da izgubiš posao. A kad imaš ti kredit? Da. I tako rade, znači, u Sloveniji. Znači, oni tebe, što više da uzimaš kredite, dobro, da, što više zavisiš od njih. A naučnici žive kvalitetan život. Svi idu da skijaju, svi idu na more, imaju lepo odela, vole luksuzan život. Znači, imaju velike troškove. I svi oni su rekli, jeste to lepo, jeste to fino, ali ja to ne smijem, ja to ne bi. Šta moja porodica? Što ne bi to sad čekali još 20-30 godina da idemo mi u penziju, pa će poslije to da izađe. Mm-hmm. Jer, znači, pre 500 godina je zemlja bila ravna. I kad su ustanovili, dokazali da nije, još je trajalo minimalno 50 godina, da su svi ti silni naučnici i pape što su pričali da je ravna, da su umrli, e tek tad je došla sloboda za mlađu generaciju da je mogla to da promeni. A sad smo mi u istu situaciju. Sad znamo da je zemlja okrugla, ali Einstein je napravio problem. Znači, sve u svemiru se kreće, pokreće, samo zemlja je fiksna. Da možemo mi lakše da merimo sve to. Da. A Ruđer Bošković, recimo, je lepo rekao da ako se sve kreće, onda se krećemo i mi. Pa logično. Znači, ako se kreće to što ti posmatraš, a krećeš se i ti, znači, uvek se menja situacija. A naša nauka je rekla ne. Znači, mi s pozicije što posmatramo, što merimo, to je fiksno. Jer je to mnogo lakše. Jeste lakše, da. Ali nije pravilno. Ne. Pa dobro, da. Čini mi se da oni to nekako sve... Gledaj. Da su sve te njihove tebe zanima, načine tebe, nastale iz možda te neke vojne tehnologije. Gledaj. Jer ja ne znam kako ćemo, na primjer, mi da ovu tehnologiju napravimo. Pa ako je niko... Da li je to izvodljivo? Jeste. Jer bi jedino to moglo njima usta zapuši, kaže, vidio... Da li sad, radi. Ko će to da napravi? Pa ne znam. Pa ja znam. Evo, na primjer, ovaj Konstantin Mail, da li on ima nešto? On ima, on pravi aparate, on se bori kao naučnik. On je imao predavanje u Kini. Uh-huh. Posle toga je napisao baš tu knjigu o tom predavanju. Na tom predavanju je bilo 10 Nobelovaca uh-huh. u Kini. To je bio drugi ili treći kongres DNA. Sad tačno ne nađem tu. Gde je, i on je napravio, njega su pozvali kao časnog gosta, Kinezi, jer Kinezi prate sve novo što se događa, više nego mi. I on je tamo lepo napravio predavanje, o čemu? Ja bih želio da bude mnogo popularna reč Levinthalov paradoks. Jer ako ljudi saznaju i shvate šta je Levinthalov paradoks, onda će narod mnogo brzo da pritisne i znači, na sistem, i na politiku, i na sve. Šta je? Levinthalov paradoks, to je napravio Nobelovac, Amerikanac, mislim da je bio Sirius Levinthal, i kad je napravio karijeru u matematici i dobio Nobelovu nagradu, onda je skupio hrabrost i počeo da se bavi problemima koje su bile u nauci. Uh-huh. Da mu ne uzmu Nobelovu nagradu.